Evo mene opet u najnovijoj epizodi naših priča. Pa mogli bi da krenemo možda danas malo u neku širu priču. Do sad smo se bavili uvek nekim dnevnim temama i bavili smo se nekim običnim stvarima. Mislim, ukoliko se sve ovo što nam se događa može zvati običnim, jer već smo valjda se navikli da to tako treba, jeli? Ono što sam hteo da vam pričam večeras jeste da se osvrnemo malo na, recimo, nekih 100 godina unazad i da se prisetimo da je u stvari cela ova priča koja nam se danas događa, koja je ovako poprilično neverovatna, što i sami vidite, počela da se događa u stvari negde još 1921. godine, kada je u Londonu osnovan Tavistock institut. Taj Tavistock institut je imao upravo zadatak da ovlada veštinama kontrolisanja ljudskog uma. Nešto posle toga došao i taj drugi svetski rat i uopšte cela ta gužva oko bombardovanja Londona i svega ostalog. Tako da su sve te aktivnosti u tom nekom periodu i nešto kasnije preseljene u Sjedinjene Američke Države, pre svega na Stanford institut, a zatim i na MIT. Oni se danas bave svim tim istraživanjima. Umeđu vremenu su oni sprovodili razne programe poput MK Ultra i tako dalje. Govorim sad samo termine, a vi ćete, mislim, koga bude zanimalo, naravno, oni će malo pročačkati po netu i vrlo lako ćete naći podatke o svim tim projektima koji su oni radili i o svemu tome što su oni preduzeli da bi na kraju, evo, kao finale te njihove akcije došli do ovoga što mi danas živimo, jeli. Ako uzmemo da je negde sredinom 70. godina se pojavio taj Global 2000, taj izveštaj 2000, Global Report, kako su ga još zvali, i koji je napravljen za predsednika Jimmya Cartera od strane Zbignjeva Bžežinskog, i gde se u stvari postavljaju temelji svega ovoga što se danas nama događa. Znači, tu su postavljeni temelji. Tu se mi, obični ljudi, jeli, koji živimo svoje male živote, nazivamo useless eaters, beskorisne izjelice. Vidite, taj izveštaj je poslužio kao osnov za sve ono što vi danas znate, jer se svakodnevno skoro pominje za tu agendu 21, kasnije i njen update, agendu 2030, tako veše, i sve ostala dokumenta koje proizilaze iz svih tih priča. Znači, tada još u izveštaju 2000 je napomenuto da bi idealno bilo da do sredine 21. veka, znači do 2050. godine, da se čovečanstvo prepolovi, kako je tada bilo nekih 5 milijardi stanovnika, znači bilo je u planu da to bude 2,5 milijarde, mada su oni već tad imali projektovanu neku cifru od oko 6,5-7 milijardi ljudi. Mislim, 6,5-7 milijardi ljudi do 2050. da će biti, ali da se to do tog termina prepolovi. Konačna cifra u toj prvoj priči, u tom prvom izveštaju, je bila ta zlatna milijarda. Po nekoj dan danas kaže zlatna milijarda, imajući u vidu tu priču koja je započeta 70. godina. Tako da ta zlatna milijarda je trebala biti postignuta 2100. godine, znači na kraju 21. veka. Međutim, očigledno je da se nekom mnogo žurilo, očigledno je da je neko izgubio strpljenje i da je đonom krenuo na čovečanstvo, i mi sad, naravno, u ovoj celoj situaciji imamo to što imamo. Oni, koliko se meni čini, u zadnje vreme polako gube korak, sve se više ljudi buni po svetu, sve je više protesta, sve je više u krajnjoj liniji ljudi koji su stručni
za sve te stvari, pre svega lekara, tih epidemiologa, virusologa i tako dalje, koji istupaju iz cele priče i koji se ograđuju od svega toga. Pa možete primetiti ovde kod nas u stvari da je masa tih nekih lekara koji su se u početku jako eksponirali u celoj ovoj priči, da se sad jako retko pojavljuju pred kamerama i da uglavnom sada njihovu ulogu preuzima izvesni veterinar, ne bi ga pominjao, ovaj koji nas uči što stvari neke stvari koje su potpuno za njega neprimerene. On ne bi smeo uopšte da se bavi time, jeli. Znate, ako nekome tamo zbog, ne znam, lečenja travama sudite zbog nadrilekarstva, ja ne znam kako onda veterinar može da prođe neosuđeno ovaj, baveći se problemom lečenja ljudi. Znate, ako je bila priča, kad je krenula ova priča o dozama, novim trećim dozama i tako dalje, ja sećam dobro da je tog istog veterinara pitala novinarka u jutarnjem programu nekom šta on misli, da li je to dobro sada mešati te preparate, pa ko je dobio jednu, da sad dobije potpuno drugu i to. Kaže, da, nikakav problem nije, kaže, ja sam to radio na pilićima. Znate, on izjednačava piliće i ljude i, znate, došli smo na jedan vrlo neozbiljan nivo da se takav čovek bavi zdravljem 7 miliona ljudi. Znate, to je za mene nedopustivo, to je za mene zaista nešto što je pre svega za medicinsku struku, shvatate, jedna velika blamaža i meni je prosto strašno da niko od tih lekara koji učestvuju u celoj ovoj priči, a vidimo da sad i svaki dan za danom praktično sve više i više bolnica ulazi ponovo u taj COVID režim i da niko od tih lekara koji tamo rade, znate, koji stvarno izgaraju tamo na svojim poslovima, ne reaguje na to i ćuti i trpi njegove priče, jer znate kako, on malo obezvređuje njihov trud i njihovu logiku i njihovo znanje i svašta nešto, znate. Tako da, meni je čudno, znate, uopšte da je to neko dopustio da ide na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Takav čovek ne bi smeo da govori ni za lokalni radio, znate, ni za neki ono seoski radio, a kamoli da se pojavljuje svakog dana da ima svoju redovnu rubriku u jutarnjim programima televizija sa nacionalnom frekvencijom. Mislim, to je zaista nedopustivo. Sledeća stvar, znate, Paolo, sva ta presija oko te vakcinacije, sva ta presija oko toga šta ćete moći, šta nećete moći, mi ćemo vama zabraniti ovo, zabranit ćemo vam ono, vi nećete moći da idete na posao, u školu, nećete moći da jedete, nećete moći da spavate, nećete moći, ne znam ja šta, da vozite auto, nećete nijedan dokument dobiti, nećete, mislim, ništa nećete ako ne primite za Boga to. A šta je to, to ni oni sami ne znaju. Znači, oni pojma nemaju kako to funkcioniše i šta to radi, jer ako uzmem u obzir da osim te kineske vakcine koja je napravljena po tradicionalnom receptu, naših baka, da se tako izrazim, ovo drugo je sve jedan veliki eksperiment, znači, mislim, ovo drugo je sve genska terapija. Znači, nemojmo se igrati sa tim. Znate, niko ne zna šta će biti ni za 3 meseca, ni za 6 meseci, ni za godinu dana, a da ne govorimo za 5 ili 10 godina. Znate, mi možemo napraviti katastrofalne stvari sa tim. Mi možemo bukvalno razboleti celu naciju ako nastavimo da toliko tvrdoglavo i uporno insistiramo na tome. Ja mislim da zaista je sada pravi trenutak da se podvuče neka crta, da se izvrši pritisak na određene ljude i da se jednostavno ta cela stvar zaustavi u ovom trenutku. Ako to krene dalje, i ako to krene dalje da se razvija, i ako niko ne bude ništa rekao, i ako svi budemo ćutali, mi ćemo doći u situaciju da ćemo zaista biti u konclogoru. Znači, nemojte da nam se to dogodi. Ja nisam od tih, dobro znate, i iz ranijih priča uvek sam govorio, nisam baš pristalica tih uličnih protesta, jer ti ulični protesti, to je dvosekli mač, da vam kažem. Vi ako nemate na ulici
50 ili 100 hiljada ljudi. To je za mene ozbiljna cifra, da se razumemo. Tu 2000, 5000, 10.000, to nije ništa. Znate, to ne predstavlja nikakvu ozbiljnu masu. Znate, kad je na ulici 50.000 ljudi, to je već jedna masa ljudi koju je vrlo teško kontrolisati. Znači, već imate jednu ogromnu teritoriju zauzetu tim ljudima. Vi već ne možete da tom izazovu odgovorite sa snagama reda koje su na ovoj teritoriji u tom trenutku raspoređene. Znači, ili se ide, ako se ide na tu varijantu, ili se ide do kraja, ili se jednostavno ljudi ne treba da se upuštaju u takve stvari. Nemojte sad da ispadne da sam ja neki čovjek koji širi defetizam i to, nego jednostavno kažem, vlast obožava mirne proteste. Znate, kad izađe gomila ljudi, pogotovo ako ubace nekog svog tamo koji će malo da zapali masu, koji će malo da održi neki vatreni govor, gde će sad ljudi da se izurlaju, gde će da bacaju petarde, pale baklje i šta ja znam šta sve još, i onda će oni kući otići potpuno mirni. I nema više pobune. Znači, mi smo uradili šta smo mogli i ono kao, al smo im majku, znate, ono kao, u stvari šta ste uradili? Ništa niste uradili. Ništa, i dalje smo na istom. Znate, evo, danas je opet bio neki protest, kaže, bilo je dosta ljudi. Ja ne znam, ja sam samo malo pokušao da pratim na ovim kamerama koje su raspoređene po gradu. Ja nisam vidio neku ozbiljnu masu ljudi. Neki su ljudi pokušali neki live da prave sa mobilnim telefonima, međutim, ni tu nisam video nešto što je vredno pomena. Znate, mislim, danas svaki skup kad se napravi, obavezno se završava nekom šetnjom. Znate zašto? Zato što uvek u šetnji izgleda da ima više ljudi nego kad su na jednom mestu. Znate, jer se onda ljudi već malo i razvuku i u koloni i tako dalje. Tako da vi onda kažete, bilo je mnogo ljudi. Ali to se sve zna, znate, mislim. Tako da, to je priča sa uličnim protestima koja jeste, može da bude ozbiljna, ali mora da bude zaista velika masa ljudi. U suprotnom, to ne znači ništa. Apsolutno ništa se sutra neće promeniti zbog toga što je danas bio protest. Znači, niko neće na to odreagovati. Šta se desilo u Rusiji? Negde sam čitao u nekom ruskom mediju, da su Rusi uveli te COVID pasoše i da praktično za svaku prodavnicu je trebalo da se nosi taj COVID pasoš da biste mogli uopšte da uđete nešto i da pazarite tamo. Oni su se sjajno poneli u celoj toj situaciji, jer su i ljudi koji su vakcinisani se pridružili nevakcinisanima i jednostavno, a naravno nisu sve prodavnice pristale na to, znate, znači bilo je prodavnica koje su i dalje normalno puštale ljude. Svi su počeli da kupuju u tim prodavnicama koji nisu tražili COVID pasoše. I jednostavno oni koji su tražili, kad su posle nekoliko dana videli da im je promet potpuno blokiran, da im je preko 80% pao promet, oni su jednostavno isto odustali od toga. I cela odluka je povučena. Znači, taj bojkot je mnogo delotvornija stvar. I taj bojkot može da se podigne i na viši nivo. Znate, ne mora da bude samo prodavnice. Mogu da se bojkotuju i državne institucije. Shvatate? Vi onako više nemate, recimo, mogućnost da se lečite normalno. U ovim uslovima sada, šta god da vam se desi, vi nećete moći dobiti adekvatnu medicinsku pomoć. A onda, ako je već tako u medicini, zašto onda ne bi taj bojkot proširili, recimo, i na prosvetu? Jel insistirate da deca idu u školu sa maskama? Jel ćete sutra insistirati da deca budu vakcinisana? Ćete li probati to prisilom da radite? Jednostavno, postoji izbor, znate. Poučite dete iz škole. I kad bi to svi uradili, onda problema više ne bi bilo, verujte mi. Problem je u tome što oni koji su se vakcinisali doživljavaju nevakcinisane kao svoje smrtne neprijatelje.
Znate, to je mimo svake logike i mimo svakog rezona, ko je to njima utuvio u glavu, mislim, pretpostavljeno je to posledica ove propagande koja se vrti po medijima. Uglavnom, problem je nastao na tom nivou što ljudi jednostavno ne mogu da oproste nama koji nismo vakcinisani iz zaista ne znam kojih razloga. Šta je tu sad presudno u tom njihovom rezonu, jer ako su oni vakcinisani, kako ja mogu da ih ugrozim? Ako su oni zaštićeni od te bolesti, kako ja mogu da ih ugrozim? Ne mogu nikako. Znači, oni mene mogu da ugroze, jer kažu vakcinisani ljudi prenose viruse. Znači, ja mogu da budem ugrožen od njih, ja njih treba da mrzim. Ali ne, ja nemam zaista ništa protiv toga, protiv ničijeg izbora, znate. Kogod da je rešio da se vakciniše, njegova stvar, zaista, ja se ne mešam u to. Ja u porodici imam neke koji su vakcinisani. Znači, ja ne mogu protiv toga. To je zaista njihov izbor. Oni su doneli odluku, znači, to nisu maloumni ljudi. Znači, apsolutno prihvatam njihov izbor. E sad, znate, ako ja sada hoću nešto da kažem protiv vakcinacije, onda se isti ti ustaju protiv mene. Onda ja sam ovakav, ja sam onakav, ja nisam informisan, ja sam zatucan, ja sam primitivan, ja sam neobrazovan, ja sam i tako dalje i tako dalje. Svakakve etikete se tu lepe, ali ne veze, ja sam na to već navikao, tako da ne pridajem značaja tim pričama. Hoću reći, stalno mi je u zadnje vreme ta rečenica iz Svetog pisma kad Hrist kaže: ja nisam došao da donesem mir, ja sam došao da donesem mač, da razdvojim oca od sina, ne znam, muža od žene i tako dalje. Znate. Znači, mi smo sad u toj situaciji, znate. Sad taj Hristov mač radi, sad taj Hristov mač deli porodice na vakcinisane i nevakcinisane. Shvatate? Znači, mi smo sada, živimo to vreme. I moramo da počnemo nešto, da pomeramo nešto, da radimo na bolje. Ja molim i apelujem na sve lekare koji bilo kakve veze imaju, pa čak i one koji nemaju veze sa celom ovom pričom, da počnu da govore istinu. Ništa im se neće desiti. Budite sigurni da vam se ništa neće desiti. Recite ono što vam je na umu. Ja znam da većina lekara zna istinu. I znam da većina lekara je isprepadana i da su u strahu da kažu šta misle. Da kažu šta zaista misle. Ne ono što im je nametnuto. Znači, ja vas najlepše molim, počnite da govorite istinu. Počnite da govorite ljudima kako stvari zaista stoje. Počnite da im objašnjavate da to što dobijaju nisu nikakve vakcine, da je to genetski eksperiment i da niko ne zna kakve će posledice biti. To je jedina istina. Ta ispitivanja nisu završena, sve su te vakcine pod privremenim dozvolama. Tako da kažem, to je prosto neverovatno koliko ljudi nasedaju i dalje na te priče. Ja ne znam stvarno šta treba da se desi. Imate tolike grupe sad već, ne kod nas, ali po svetu. Ja sam član jedne izraelske grupe gde ljudi pričaju o svojim lošim iskustvima sa vakcinama. Kod njih je 80% vakcinisanih. Pa šta se desilo? Pa evo, imali su u piku 10 i 20 hiljada obolelih dnevno. Oni su zemlje od 10 miliona stanovnika, nisu mnogo veći od nas. Znači, šta to znači? 80% vakcinisanih i vi imate takav skok porasta obolelih. Pa šta radi onda ta vakcina? Od čega štiti? I koga štiti? Razumete? Znači, potpuno jedno ludilo, potpuno jedno, jer, mislim, ja ne znam više kojim rečima to da nazovem. Koliko treba čovek da bude glup ili lud da pristane na tako nešto i da i dalje gura tu priču kao da je potpuno ono, kao da je jedina istina na ovom svetu. Da te oslušnite malo,
pogledajte malo, prevrtite malo po tom internetu, za Boga miloga, pa tamo sve možete da nađete. Iako su to, te priče su isečene, svaka priča kad se pojavi, koja ne treba da se pojavi po njima, ona biva isečena istog trenutka, ali opet promakne, opet neko to skine pa postavi na drugo mesto i možete stalno da nađete to. Znači, danas se pojavio taj neki ovaj isečak iz tog nekog govora o Milanovića, ovog hrvatskog predsjednika, koji kaže, šta je bilo? Kaže, 50% smo vakcinisali. Ma ne zanima me dalje, neću više da čujem o tome. To je za nas završena priča. I kraj. Ajte naš predsjednik nek izađe, nek to isto kaže. Ja ću biti prezadovoljen. Ne. Mi dalje guraju priču, vakcinišite se, vakcinišite se. Znači, to je mantra koja se ponavlja non stop. Pa mi ćemo da izludimo od toga. Znate, znači moramo da se pokrenemo i moramo to da zaustavimo. Verujte mi, oni su već pretrpeli nekoliko ozbiljnih udaraca. Pratio sam neke emisije na Happy televiziji, moram da pomenem njih, jer oni su najdalje otišli. Znate, pre jedno dve nedelje je bila jedna doktorka koja je jako otvoreno pričala o svemu. Uz par propusta koje je napravila, ja sam vrlo zadovoljan sa onim što sam od nje čuo. Znate, uplela se malo u te chemtrailse, a očigledno tu taj teren ne poznaje dobro, ali kažem, što se tiče ovih drugih stvari, uglavnom je sve rekla onako kako jeste, odnosno onako kako ona zna i doživljava. Ništa, verujem da je, ništa nije prećutala. Ono što je bilo na umu, to je izbacila. Kada bi se pojavilo još nekoliko takvih lekara i kada bi se ponovilo tako nešto, takve priče, kada bi svako ispričao svoje neko iskustvo, ovo bi se vrlo brzo završilo. Ali, kažem, mi moramo biti uporni i mi moramo vršiti pritisak na ljude koji su odgovorni. Ne da pritiskamo naše okruženje i naše porodice i šta ja znam. Ako neko hoće da se vakciniše, ako neko hoće tu treću dozu, pomolite se Bogu za njega i nek primi. Razumete? Tako da ne možete mu drugačije pomoći. Ako on u svojoj glavi uklavirio da je to tako, onda je to tako i ne možete vi ništa tu da promenite. Znači, vi možete samo da se složite s njegovom odlukom ili da se svađate bespotrebno. Znači, on će dalje uraditi, jer to je taj srpski mentalitet, ta tvrdoglavost, ta inat, to je. Uradit će za inat vama. Razumete? Znači, nemojte da insistirate na tome. I sve će doći na svoje. Samo vi gurajte svoje uporno, nemojte posustajati i nemojte pristajati ni na kakve ucene. Ne mogu da idu predaleko. Znači, nećete biti gladni, to vam garantujem. Znači, sigurno. Samo pod jednim uslovom, ne pristajte na njihovu laž. Jer to što oni rade, to je laž koja može, podsjećam vas, da živi samo kao parazit na čoveku. Znači, imajte u vidu da njihove laži, ako počnete da reprodukujete, vi ćete njima tako pomoći. Znači, samo obaranjem, rušenjem njihovih laži, a to nije teško, možemo doći do tog konačnog cilja, a to je da se ovo konačno zaustavi. Jel može da se zaustavi? Evo vam Danska kao primjer. Od 10. septembra je ukinula sve mere. Znači, nema više ništa, nema više maski, nema više, ne možeš ovde da uđeš, ne možeš tamo da se krećeš, nema policijskih časova, nema zatvaranja, nema ničega više. Razumete? Rećete, mala je to zemlja. Ma nije to mala zemlja, to je velika zemlja kad je tako nešto uradila. Imati hrabrosti da se suprotstaviš tom svetskom zlu, to je za mene velika zemlja. Izvinite, ali tako je. Mi smo ispali mali u celoj ovoj priči. Mi smo ispali najmanji. I žao mi je zbog toga. Znači, ajmo ovako da se organizujemo. Ajmo ovako. Svako ko poznaje nekoga koje je na odgovornom mestu u ovom poslu, pa bio on i spremačica u bolnici, COVID bolnici, pritisnite ga i zamolite ga da bilo gde kaže ono što ima da kaže.
A ja vam tvrdim, recimo, evo, konkretno kad su spremačice u pitanju, da spremačice mogu u bolnicama da vam završe više poslova nego upravnik bolnice. I da više stvari znaju o tome šta se događa u bolnici nego i sami lekari. Znači, nemojte nikada podcenjivati nikoga, jer nikada ne znate ko može da vam pomogne. U ovom slučaju ja igram na malog čoveka koji ima veliku snagu vrlo često. Hvala vam što ste mi još jednom pažljivo slušali i nadam se da se iduće nedelje ponovo slušamo i gledamo.